Zdravo, dobrodošli u još jedan video. Ja sam Savo Đukić. U ovom videu otvaramo 4 kesice. Možemo da krenemo sa prvom kesicom. Ako vam se svidio ovaj video, obavezno ostavite like kako bismo došli do 20 lajkova i subscribeujte se na kanal. Uf, ovo je nešto zalepljena kesica. I Neymar, ljudi, Neymara smo dobili, treći Neymar, stvarno, da šadija više. I Neymar, pičketina jedna. Idemo na drugu kesicu. Jel ovo Borjan? Jel Borjan? Jel Borjan? Ja, jel Borjan? I da vidim Borjan, Borjan, ljudi, dobili smo Borjana, ima ovako ćemo da ga lepimo, ovako. Ovako ćemo da ga lepimo, ovako. Samo se malo šalim, evo idemo. Da pogledamo, drugi igrače. Vidi još jedan zvezdaš. Au, majko moje. I ko je ovaj? Nemam pojma. Idemo na treću kesicu. Evo, treće kesice. I Stojković, bre, ajmo, bre. Odlično. Idemo na četvrtu. I ovo je zadnje kesice. Možda ću otvoriti još dve sada. Ha, možda još jedna. Ajmo. Vidioš, ja ću da šumajkom. No, jer ovo su Lada najbolji kesice. Osim ovo sa Borjana najgore. Samo se malo šalim, ipak je ovo naši. Idemo da dodaći, zato što su odlične kesice, da vidimo dodaći još dve. Eto, ja tu imam puno kesice, još nekih 30 kesica, možemo da krenemo. Sa petom kesicom. I Casemiro. Evo sad ću. Ne znam da se ne bojimo koji ovaj. Nikad čuo za ovaj. Idemo na šestu kesicu. Završavamo s ovim videom. Ne želim više da otvorim kesica. Šta je, 3 zlatni, 4 zlatni, joj majko moja. Do sada najbolje kesice. 3 zlatne, jedan nije zlatan. Da vidim koji broj, sada već 3, joj. To je kraj današnjeg videa, da ponovim još jednom, ako vam se video svidio, obavezno ostavite like i subscribeujte se na kanal.